samo jedno petiče, zove dine sino jedno i kaže još jedno. Baš još? Može. 3, 2, 1, kreni! Imaš. Pa ima još vremena što mu... A sad je na 3 minuta, ne znam koliko je fore time, koliko je fore time? 3.40. 3.40! Pričamo sad kim... Koliko je fore time? 8. 8, ajde. Ajde, ajde! Imaš... Četvrti minut je počeo. Još 4 minuta radi, ajde, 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 može, može. Vidiš te, vidiš te. Ajde, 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 ajde
Počeo je peti minut. Svaki mora se spustiti na zemlji, a? U čemu šesti minut? A dobro? Šest deset. Šest deset. Sedmi minut, ajde, udahni duboko i kreni jako! Osam. 45. Poslednji skučaj. 7.20. 7.35. Sad jako. 45, 7.45. 10. 9. 5. 4. 3. 2. 1. Kraj. Gdje da stopiram? Čekaj, pusti sad. A stopiram? Ej, be, dođi, bogi! Dođi, dođi! Tako, gdje bi imam. Tomo, dođi za čas! E, gledaj sad, jel treba presto? Al tako, ovdje? Da, više. Da. To je to, sviđa.